kao trulek skrpu. Ni svakidešnje hapšenje u Mrčevcima. Kaže, opet mlađe trče po novine. Zamislio sam vas kao Gimli i Legolas. Daško smrznut u snegu do ramena, korica ledena ćelija, mlađa samo klizi preko snega. Jedva da tragove ostavlja. Hvala što sam u tom dvojicu Legolas. Dobro. Ja sam četnik patuljak. Ne znam ko je ovdje bio Legolas, a ko je bio Gimli, ali imao ekipu veroučitelj, obučen u žensko i sveštenik dilovali drogu. Milan je 41 godina, sveštenik iz Požege i Zoran je 43, bivši veroučitelj, također iz Požege, takozvana Požeška grupa. Požeška uhapšeni grupa. Su juče... Koga više voliš, Makinu ili Požešku? A Požešku. A Kekinu? Uhapšeni su juče u Mrčevcima, kod kuće Slavuja iz Mrčevaca. Slavoja Žižek iz Mrčevaca. Policija u Pasatu Užičke registracije u kojem su bili, slušaj sad, prepravljenom bunkiru pronašla 27 kg skanka upakovanog u 52 paketa. Sad kreće teška psihodelija. Znači, aktivni pop. Aktivni pop i aktivni trend. Jel on beše prota tamo? Šta je on? On je prota Mateja. Nenadović, mislim iz Nenadović. Jel prota? Pa ne znam, pop. Mislim, jel Kaluđer ili je pop? Jel ženjen? Evo kad mi Kaluđer odmah mi u glavi o Senke nad Balkanom. Znam, nego da li je, mislim da je prota najveći popovski čin. Pop da to... ima suprugu i djecu. Da, to je prota, to može, to je kao paroh crkve. Tako, a vladika crkve, nema, crkve, tako? To su posle monaški, mm-hmm. Iznad toga su monaški činovi, to je druga nomenklatura i to su ovi koji se ne žene. A po sveštenici čak ja mislim da bi bio prota, da. Mislim da čak i moraš da imaš popadio. Ja mislim, da. Je to neka fora. Popadio. Policija je saopštila da je tom akcijom prekinut lanac ishrane, krijumčara, narkotika, a dvojica određeni pritvor 48 sati. Uhapsili su Zorana na raskrsnici putem Milan i Zoran, dosta ako partizanski. Milan i Zoran. Da, dosta je partizanski. Ja ih zamišljam kako pružaju otpor, kao nisu da, se dali. Nisu se pucaju, dali imaju 9 metaka i ne daju tako se. Tako je. Na raskrsnici puteva između Čačka, Kragujevca i Kraljeva, koliko puta sam na toj raskrsnici bio. I sam. Ti na raskrsnici stojim, oni žele da nosiš skank što pre, kreni pravim putem, tako ćeš rešiti sve. Tako ćeš kurir saznaje, veroučitelj je u tom trenutku hapšenja, u trenutku hapšenja bio obučen u žensku odeću. Ovo je genijalno. Znači sad ne znam, šta je tačno, Bonnie, Clyde. Da li je on inače transvestit? Da li je to kao njegov? Da je tranža. Ili što... samo lože da prilikom krimčarenja budu tako obučeni? Ne, meni se to stvarno, znaš, u glavi se roje pitanje. Da li je to bio deo nekog plana? Da li čovjek inače crossdresser? Da li je, znaš, šta se tu dešava? Drugo kao, da li ga već, pop moli da se obuče nešto, kao, mislim, njih dvojica. Policajci koji su učestvovali u hapšenju, trek samo ti dam prvo sve ove podatke, podatke da, mogu, jako da je važno, da onda ćeš poludećeš skroz, znači ovo je jako dobro. Kaže, policajci u trenutku hapšenja nisu znali da se radi o muškarcu, dok se nisu malo bolje zagledali. Aha. Znači, bila ona situacija... Znači, dobar frajer, dobra riba. Prevario bi. Dobre, znači, to, još da je policajci zviznu dva piva, Valjevska. Ja cenim. Ja mislim da vi... Danas je to toliko otišlo. Znači, čovjek kad se dobro sredi, to imaš danas te kozmetike i, ne. I lepe odežde. On je rekao, stanite sa strane, raširite noge i kad krenu traži, kaže, ajoj, zdravko, imamo pištolj. Imamo dilera. Imamo situaciju s pištoljem. I, ovaj, nisam očekivo. Da, ove... koji je kalibar, kaže, kalibar 17 i po. Mene zanima, baš bi da vidim sliku čovjeka, da vidim da li bi lagao da sam bio pijanak ove. A, mislim, ovdje ne znam da li je budžetina. A nije, ovi kakav, dobro, mi su uzeli sliku, ono od brada od 3 dana, ono, napravili vid kakav je, krenuo na ravnu goru. Da, stvarno su napravili su od njega Kleopatru. Ja, kontom, bre, da je ono da kad se sredi, kad odradi depilaciju mozga. Znaš što je na najljepše priznanje koje možeš odati transvestitu? Kažeš, evo, ja da s tobom imam nešto, uopšte ne bi lagao, sam bio pijan. Pa, naravno. To je najljepše što možeš reći. U prvom trenutku policajci čak nisu htjeli ni da ga pretresu Zorana, poslije su našli oružje. Ovaj, moralna gromada, vest da je u Mrčevicima uhapšen sveštenik i da je u vozilu kome se nalazio nađena velika količina droge, šokirala je juče meštane Požege, evo nemog dođu u sebi, sveštenik, koji su izvrtnuti na ulicu. Sveštenik Jordović, kako kažu njegovi sugrađani, često je putao u Albaniju. Tako je, mm-hmm. Ne mogu da verujem. Nije vraćao Kosovo? Da, odlazi u Albaniju. Nije išao, šta li je radio? A ko će ga znati? Kaže, ne mogu da verujem, lakše bi... Ajde ti jedan iščuć, pa ću ja. Lakše bi bilo da sam čula da je Milan poginuo nego da je uhapšen s drogom u kolima. Čovjek ugledan, pošten, uljudan, poštovan od parohijana. Sve što za njega mogu da kažem, droga nikako ne ide uz njega, kaže, su zbunjeni ljudi i ošamućni. Meni više, iskreno ti kažem, mene od droge više iznenađuje lik obučeno ženo pored njega. Mene sve iznenađuje, nego moram ja da bacim jedan iščuć iz blica. Možda su njega napali seks, droga, nasilje i strah. Moguće. Naš pop Jordo, ma da li je moguće, čitamo blicovni iščuć.
da je neko drugi uhapšen koga poznajem, pa i nekako, ali Pop Jordo, poslednji u koga bi upro prstom da se bavi nečim nečasnim, da. Ne mogu da poverujem, nekoliko paroha sam promenio, ali ni jedan stolko ljudskosti nije bio posvećen poslu I veri. Ako on lično ne prizna da je umešan u ovo, nikome ne može ubediti da je on dealer. Bio je na dopingu. Sad mi jasno zašto sam toliko ložio na gospoda. Ne, nikome ne može ubediti, to je ono kad čovjek želi da veruje. A ne, znaš što je o čemu se radi? Mi ovdje svaki drugi, treći dan imamo priliku da penimo o tome zašto su ovakve stvari uopšte ilegalne. Stvarno, mislim, onako uhodili su uhodili sa 27 paketića ganđe, koje ono kao, što mi uvek govorimo, treba da bude, to ne sme da bude u budućnosti, ne sme bude ilegalno, ne smeju zbog toga ljudi ići u zatvor, ali zašto? Ne smeju se ljudi oblačiti u žensko I da napravi kao skandal. Nije zbog droge strašno, pa mislim, parohljan ima je strašno. A pa ne, nego ću kažem, zašto je sad ovo, zašto je ovo ipak, zašto smo ipak ovo, kako da kažem, iako se situacija sledeća, iako smo ti I ja zato da ovo bude legalno, šta, moramo da im izvadimo da mast. Pop, možeš pop da se vozi sa muškarcima obučenom. Naravno, I to treba. To je skroz okej. Okay. Nije to zbog mene, nije zakon. Zbog popa. To nije pitanje zakona. Ja brinem za narod. Ma govorimo o ganđi, znači ganđa treba bude legalna, ali naravno da ćemo I sad vaditi mast jer ko prednjači u tim, ono, stvari, znaš, nije isto kada uhvati. Ja sam za to da ljudi iz Požege komisijski spale tih 52 paketića, mogu da izdrže ovu sramotu, jer njih je, kak ti ne znaš koliko tebe duša boli, kad ti kod čoveka koji ideš da se ispovedeš svaki dan ideš da drukaš komšiju ideš sve ostalo on je pun greha I tuge to ti kažem svega I mora malo da, ti istovaraš na njega komentom, sve komentom može kaži da je za ličnu upotrebu Maš, ljudi znati kakva sranja slušam svaki dan to isto razumem znači, ali ja moram da okadim dušu koji ideš da se ono, da pričaš kako si duo s prijateljima da pričaš kako si se oblačio u žensko odeš kod čoveka kod te moralne gromade I to mu ispričaš, a ispostavi se da on sve to radi istovremeno. Ali, ja bih se osjećao prevarenim, kao parohljanin, kao jedan čovjek iz Požege. Znaš zašto? Ne razumeš što ću ti kažem. Absolutno, apsolutno. I zato predlažem da se, da recimo da jedino mesto u Srbiji u kome će droga biti legalna za početak, neka bude Požega. Da bude lakše ljudima da podnesu da, sramotu. Znači aflatoksin situacija. Da, ne možemo da već da izvadimo čoveka od kršenja zakona da na nekom lokalitetu provodimo Da ljudi mogu da se rokaju tamo I da to ove stvari su uvek, pazi, kako ti kažeš, to ono pitanje, da li je u redu, da li je u redu kao zajebavati fašiste kad ih uvate sa golim muškarcem u hotelskoj sobi? Pa, ja kažem da jeste. Jeste, zato što slušaj, oni zajezaju druge dok to radi. Tako je, znači, slažem se. Za njih, oni, njima treba, njih treba tretirati pod njihovim načelima. Jer ono kao, iako ja ne smatram da postoji isto loše u tome što nekog zateče s golim muškarcem u hotelskoj sobi, ne može to da se desi čoveku koji drugim ljudima govori da takvi ljudi treba ubijati. Naravno. Zato naravno mi dopustite da umrem od sreće kad se tako nešto desi. Ma, tako je ovo. Znači ljudi koji će ti dati kamen da ideš da gađaš ljude koji se oblače u suprotni pol i pričat će ti da goriš u paklo kad te uvate sa malo ovaj, skanka, kad ih uvate sa tranđom i ovim gepekom punim ovoga skanka. Da. Naravno da treba da ih vadiš mas, to je jednostavno gotovo pa poetska pravda. Ma slažem se, nego mene zanima to preslačenje, da li to ima veze, da li to samo akcija koja je zahtevala ovo ili to ni privatno rade. Jako bi bio ne, to bi srećni ako privatno rade. Što mi sad žao što će ovdje... Znaš, ako su Bonnie Clyde varijanta. Ne, žao mi je sad, ovo, iako poštujem ove, jel, zakon I proceduru u ovom slučaju, jest mi žao, ja bih stvarno volio da znam šta se ovdje dešava. Da li su oni kao poslovni partneri, da li su više od slučajni partneri? A nisu baš slučajni, nešto mi mnogo Evo tako. Mnogo mi deluje neslučajno. Bivši zvonar, znamo da je do pre 5 godina, znamo da je do pre 5 godina, 6 godina radio u jednoj, ovo je kao jingle ovog džusa. E, vidi kako je poštovana procedura. Znamo da je do pre 5 godina radio u jednoj ovdešnjoj školi kao veroučitelj, zatim pri crkvi kao zvonar, Bogorodične crkve, a u posljednje vreme, koliko znamo, bio je bez zaposlenja. Setimo se I da je mlađim danima volao da se oblači kao žena priča Požežani. Znači, ali, nije... S čemu se to radi? Mislim, da. To sad, naravno da će iz ovog biti ona težina I da ćeš krenuti kao u slučaju onog nesrećnog Dolfa Pospiša koji je sada Dajana, koji je bio da. Ono, koji je tripovo da je SS jurišnik I da ono treba da nastavlja ono misiju da. SS-a. Sad je SS jurišnik na penis. Sad je SS jurišnik na penis, ne znam šta. Znaš, ali ti onako, kad prođe taj neki ono, to što smo rekli, da li treba takvi ljudi zjabati, da, ono kao ne možeš, čovek si ipak, pa ne možeš da se... A ne, treba ih... Ali onda ti na kraju opet bude... Treba se nasladiti situacijom. Nasladiti se situacijom zato što ona šteti zloj instituciji crkve. Tako je, ali sad čovek... Ali na ličnom nivou je to tuga. Nije, pa završi, na ličnom nivou ti vidiš da je to, znači, o čemu se radi, ili jasno je da je to čovek koji je ono kao koji ti ne biraš ono kao svoju seksualnost to ti slažem se jednostavno ti bio dodeljen na poređenje ali čovjek koji se ceo život
poricao sebe, još otišao u naj, ono moguću restriktivniju i najgoru krajnost samoporicanja u tom smislu. Ne samo da ide tamo da porekne sebe, nego ide drugima da... Znaš, u želji da, da, da sam sebe ubedi da je nešto što nije, ide u instituciju koja se bavi, koja se bavi da izleči, onako ispravljanjem da. Druga. On je išao sebe da izleči tamo gde ne, is, ono, ne, od nečeg od čega niti ima leka, niti pa treba da ga ima. Kažem, pa da se leče nečeg što niti treba da se leče, niti može. Tako je, tako znaš, je. I onda je, ovaj, i onda je kao... Priči se k sredine plus sve zajedno. Skoj plus to je pun krug, razumiješ? Ali za, mi ne znamo, možda su oni jednostavno odlučili da pobegnu iz sve te, iz te grozne sredine. Da napako što nisu prodali. Napako li to što nisu prodali i da zajedno pobegnu recimo u Albaniju gdje će živjeti. Što meni nije jasno kako žele šta slobodno. Treba da se desi kao da, da ljudi kako ta neograničena vera u tog lokalnog nekog popa. Znaš ti ljudi koji nisu vernici, ti imaš tu priču kao znaš jako često čuješ da ona kao ja pa naš kao lokalni sveštenik on je znaš kao da ne mogu da veruju da čovjek koji stavlja sebe tu haljinu kao da je više, znaš, kao on za njih više, on je nešto više od čovjeka. Pa jeste, nemoguće da taj to, ovo i ono. Zato... A ovaj u tome nalazi savršen paravan za bilo šta. Pa naravno. Za bilo šta, apsolutno. Pitanje je samo dana kada će doći ljudi iz svemira da nas posete. Alarm sa Mlađem i Daškom. Jesu se najeli leba Sonic Boom 6 od ove stvari? Kad su malo promenili neka su, stil, neka zaslužili su. Oni su jeli na toplo na kašiku. Nek su zaslužili. Kaže, veliki pozdrav iz Nirnberga za vas, a posebno za mog nežnog duca. Dobro. Pozdrav. Ovaj, She-pop, ganjo man. U toj požegi kreće revolucija, ja vam kažem. Ne, jako je ovo moćno. Neče, kaže, faško ličnom žrtvom pokriva usramotu iz Mrčevaca. Pažnja nam je skrenuta, ali za malo nismo veverice. Da. Dobro, razumite, ljudi više ne radi tamjan s ovim preparatom, sam ih zadržao, a sad sam ih i uženio. Dobro. Ovaj grozno ide. Više dešavalo se da podmetu ljudima koji često prelaze granice u regionu. Pa maznu kola pa traže otkup, a u stvari koriste kao mulu. Da. Mulu Jusufa, ne znam, ovde baš kaže često Albanija najgroznije poruke, kaže često Albanija u žutu kući da proda ljudski majstralni organ. Koji mu je viška? Koji mu je viška? Ne, ove, smo mi grozni, ali vi pa pobeđujete. Kaže, ovaj garanti bilo pop, sram vas bilo, pa sa tranđom u kolima pop, imam skanka u auto, zamalo da pomislio sam Pedro. Pa možda je to, možda sve vreme dok i s njim fura tu ganđu da bi skrenuo pažnju. I to je moguće. Ove, kaže, nisam faš, ali juče sam proveo cijel dan u sobi s dečkom za kojim ludim. Barem tri put mi se učinilo da će se desiti nešto kada ono, lost in translation. Veručitelju, transvestičko ime Vera, kad na štajgi valja skanka. Vera Čukić, evo ga, pošto ima čukljeve od Nemanjića. Pa on je transgender. Breaking news, Boško se nije pojavio u emisiji. Maric tvrdi da je slagao da je pozvan, a Vučić mu se sad ruga zbog kukavičluka. Aj joj, koliko je ovo. Tata ti kaže, znači kaže, sve je to pitanje, da, i pitanje tu korist, ko je koristan idiot, ko je samo idiota, ko ono radi posao za... Za SNS, zato ti znaš ono... Kaže, ajde, da, sve. Uzmemo jedan služben auto i odemo negde droge, ima maleno da skankamo i nosimo suknje po cijeli dan, kad padne mrak, na drugoj strani je parohija. Dobro. Ove, kaže, šta, napredovali smo, našeg veroučitelja uhvatili kao tranđu s ganđom, a hrvatski poziva na klanje, go Požega. Tako je, a veliko pitanje sad ovde, znaš kao, kako, mislim, ovde neko njih odrukao za ovo, mislim, kao... A u kolima je ovo odrukao? Baš gotio dok mu je drukao. Pa drukali su, ne znam, znaš kao, kada ćeš ti popuzeti da pregledaš auto, da mu nađeš ili ima unutra, kao tajnu misliš pregradu. Misliš da bio tip? A? Pa bio je tip 100%. Znaš koji mi je deo čudno? Aj, sad ti meni reci. Sećaš, prvo nisam iskontali da se radi o ženi. Ti znaš da kod nas trans osoba. Da se radi o muškarcu, razumiješ. A posle, pazi, čekaj, samo nisu sam odmah skontali da pročitam, panduri. Ništa, da, kaže, čekali su koleginici da dođu da, ovaj, kako se zove, da pretrese... Da pronađe pištolj. Da pronađe, da ne opali slučajno kuburu. Da, čekali, panduri su čekali da dođu ženske, ovaj, ženske kolege, takozvane koleginice, da je, koleže, da, ovaj, da pretresaju druga veroučitelja, drugaricu veroučitelja. Ovaj, ne, nego znaš što je čudno? Znaš kako su skontali, ovaj, da je bivši zvonar kada je ovaj, izašao iz kola, kad smo resi, aj skoči par puta. Kad je krenuo zvoni. Kaže, ovo, pa ti si bio zvonar, kako znate, pa visi ti konopac toga čeka. Ja imam dva minuta da se obratim naciji, da kažem dok mi sviramo, da padaju bombe na Dubrovnik i Tuzlu. Nećemo da zabavljamo biračko tijelo. Jebe vam mater! Alarm sa Mlađem i Daškom. Nada Surf, jako dobra stvar.
Probali su s polu podignutom rukom i pokličem spremni, ali zvučilo suviše zemunski, pa su odustali jer je nostalgično jako. Ove, šta će Thompson sad radi? Da li će imati šta da jede? Pray for Thompson. Da, da, veliko je pitanje. E, a ovaj, zvorili smo skroz, ja zaboravio da čitam poruke kad smo... Čitaj za Marjanovića. Kad je Marjanović curio iz ušiju. Mm-hmm. Kaže, ovo zvuči kao krici na od, sa odeljenja za hemoroide. Ja sam u busu broj 17, neko je prdno, a neko je jeo beli luk. Ja ne vidim u čemu je problem sa Srđanovom pesmom, Classic Rook. Nije uopšte toliko loše, preterujete. Sljedeći put kad najavite Srđana, javite na vreme i onda stavim si ruši. Da, ali jedini Srđan kog priznajem je Srđan Jul i pesma Koketa. Da. Hoću samo tebe, tebe samo znam. Pesma je baš negde 82. gdje ide u pozdini scene nekog filma dok Islan Mehur polako pokisa ulazi u firmu gdje saznaje da je dobio otkaz. Zamislite, iznajmite kao ja sobu Herceg na ovom Srđan svira u klubu pored svako večer do jutra. Au. Kaže, i niste fair, moraju jedno da se okupe veterani vaših četvrtaka i da komentarišu vaše pesme. Pa i to bilo, okej. To je apsolutno. Mislim, mi smo, mi kada smo, volimo da isporučimo bukake, volimo i da ga primimo. Srđan prima nagradu samo ako je sažaljeni. Kaže... šta još imamo? Srđan dobio nagradu Dejan Cukić. A, što će da bude gulaš, pojma nemate. E, znaš, Srđan dobio nagradu Dejan Cukić. Da, da, da. Kaže, shvatite sutra preča Barea Greota da nastupate praznog stomaga. Moram. Ponesi u tupperware posudi da gruvamo u, da, da. U garderobi veličine lifta. Boga mi ja ima da ponesem, ovaj bilja će nam spremiti parče tačka rsa da ponesemo da probaju Beograđani. Šta nosimo i hrana? Kako pa no, mi smo carevi najveći. Kako smo mi divni. A privatno smo i opušteni. Znači, toliki nego... carevi, a privatno opušteni, dobit ćete da jede. A i veliki emotivci. Da, da. To ovi koji nisu morali da calnu za večeru. Pa da, ljudi, da, znači, ovi što sede za stolovima. Njima ćemo dati. Da. Ne, oni su zaslužili stvarno. Da, da ne moraju da naračune. Ma da, opet, ako pucaju za večeru, da li da im pu, mislim, šta da uradimo? Da li im punimo stomak kad će već platiti za jelo? To što kažeš. Nisam pametan. Ne, ne, već bolje da uživaju tome što će platiti tako puno. Ekipa stajanje ove će dobiti klopu. Mi smo jedini izvođači, zabavljači koji ne mogu da priušte izlazak u mesta na koje nastupaju. Nastupaju, da, to je mnogo to je dosta zanimljivo. Ove, ali imam za tebe ove, jako zanimljivu temu, tiče se vukova i pčela. Jedini pa, Srđan kog priznaju svi slušaci Daški mlađe je onaj dobri radio vojitelj za kim svi žalimo. To je najbolje. Vratiti Srđana. Što najbolje od svega, mi nismo ni se ni upoznali s tim čovekom. Dakle, ja malo žele. Srđan Merković. Jednom ćemo ga dovesti, odmah bude gost. Stvarno, to je bilo tako carstvo. Žrtva se FM-a, žrtva da, ga se FM-a. Kao druženje tih, ono kao, znaš, to je već stvarno, to je već zato udruženje, već ozbiljno. To će premašiti žrtve rata. Trg žrta Vase FM, prvi vuk posle 118 godina u Briselu i pčele roboti oprašuju ovaj, u Tokiju, pa ako hoćeš da ja bi jedno drugo, znači Zofil Pančić. Tako je. Prvi vuk, ovaj, ne Drašković, nego Karadžić, prvi vuk posle čak 118 godina. Belgijska organizacija za zaštitu životne sredine saopštila da je u Belgiji viđen vuk posle 118 godina, zajedno sa Jernem Kopitarem. Šta radi? Pa ide s jednom štakom i zapisuje šta ljudi pevaju. Viđena vučica dobila ime Naja, a u Belgiji se nalazi od 11. januara nakon što je prešla granicu Nemačke, ovaj, inače, samo da znaš, došla je i krenula je, traži azil. Vlasti su podsjetile građane da je vuk zaštićena vrsta, kao i da je zabranjen lov i ubijanje te životinje. Pazi, u Belgiji ih nema 118 godina. I ne znaš čuvenu pesmu iz Holandije Krenuli su vuci. Tačno se oni vidi. Idu prema belgijskoj luci. Ne znam da znaš da oni, tačno se vidi da oni nisu imali vuka. Da, to. Ti, vidiš, to uopšte nije jedan glas, je, jedno slovo. Slušaš kad govoriš, to se vidi, da nisi imali vuka. To ne, to se tačno vidi. Na uld. Sad je ova vučica će ni valonci, pre nego što ostane bez jedne noge. Ni valonci, ni flamanci nisi imali. Pre nego što stavi fes na glavu i krene da zapisuje od slepog belgijanca ove pesme koje ovaj zna da ispriča. Ove, a ona će da navrati jel da, i do Brisela, tamo će da dođe kod lokalnih kod lokalne ekipe da moli Vučice, za koji dukat. Vučice, ptico mila, da. Do Brisela ti si svratila. Ti možda zamisliš da su u Francuskoj, da su u Parizu, da su u Parizu ulazili vuci. Pa ima onaj, kako se zove? Knjiga, kako se zove? Pak s vukovima. Ne, ne pak, to, s pak s vukovima film. Neki... Ali ima, film, da, mislim da se zove baš su vreme, Vukovi ono... Pariza ili nemam pojma. Ili Vukovi Parizera. Vukovi Parizera, možda. Vukovi od Pariza. Onda su ih jedno vrijeme pravili, onda su jedno vrijeme pravili Parizer od njih. Od Vukova. Ne, ne, dešavalo se baš i bilo je vrlo, ovaj, bilo je vrlo ovaj, opasno i moglo recimo te napadne Vuk u sred centra. Ti znaš da sam ja bio u oči sa Vukom na planini Goli. Joj, nemoj, čekaj, izvini. Mm-hmm. Izvini. Molim vas, sklonite decu, ovaj, svi. Što je Vuk opasan. Sklonite decu i odrasle. Svi se sklonite zajedno. Moj čelični pogled. Idemo četvrtkom, nova rubrika Debeli masti. Izvoli. Na planini na Goli. Sastali se svi Vukovi. Vukovi, sastali se pa govore debeli da ne slaže. Ajde, reci. Nije stvarno, vidjeli smo Vukove u divljini, a tamo nakon ne izlazu iz šume.
Pa jeste, promolili njuške i mi onako ih oštro pogledali i oni se vratili. Joj, kako ste? Sopor vukao ste, gde ste vidjeli? Pa, jeste bili ovci na broju more? Stvarno. Ako su ovci bili na broju, onda nisu bili u vidokrugu. A videli smo vukao stvarno kao došli, kao mali iz šume izašli i kao vid vukovi kao vratili se nazad u šumu. Nis, bili smo bezbedni. Siguran. Da, vukovi, da nisu to, da nisu tu fanovi Vuka Draškovića. Imao sam pa bio je sa mnom najveći fan Vuka Draškovića, moj nastavnik istorije Rosić Savo u tom trenutku. Tako da smo bili povlašćeni. Ja, nije bre. Tako da smo bili povlašćeni. Gornje donje polače, to je verovatno deda ili preparirao Vuka ili se neko obukao u gunj. Vukovi su izašli, videli su kandidata za poslanik iz Bačkog Jarka od Vuka Draškovića ja. I rekli su ovaj naš čovjek, vratimo se u šumu. I nisu nas dirali. Ne znam, ne, nekako, svaka ti čast, ja nisam imao susret sa Vukom. Osim Zološkom vrtu. Osim Zološkom vrtu, to mi je bilo jako tužno. Pošto, ono, dobro, susret na Vuku, bilo 300 metara između nas. Ono. I rečica između, u istini zaboravim. Jeste i šest medveda i dva jelena. Ono. Što ima rečica nekih mali? Onih, smanji, raširi razdaljinu. Ono, nisam vidio Vuka od laka nego Vuka. Neko, pa Vukovi nikad ne idu u čoporu, kod nas tu nađeš jednog. Pa, nema bilo, teorije. Bilo ih je više. Bilo ih je, to ne, nisu, koliko, to su neki lokalni su psi. Vukovi. Možda su kojati, i rekli su nam tamo, čagalji. Da se, rekli su nam ti ovi lokalci da se dešava kao da oni da tu kao siđu kad je ekskurzija, jel? Da prodaje... Kad je zimovanje, kad je zimovanje u šest rata. Siđu kad je ekskurzija, da prodaje džiđa biđa. Kad je zimovanje u šest rata, siđu da li prodaje srpsku zastavu. Kupio sam od Vuka veštačku slinu. I skakao od šešelj. Šešelj, čuvene šešelj. I uvijek uz Vuka. Kupio sam šešelj od Vuka. Stavim šešelj, pa pogrešim. Aj sad stvarno, koga si video tamo? Koga, dobro, Vuka Jeremić. E, kako? Na zimovanju. Priznaj Vuka Jeremića sa porodicom. To je sve okej. Okay. Sa se suprugom. Dobro, priznaj, ajde. Vuk Kostić. Ne znam više šta da radim, ljudi, sa ovim čovekom. Znači, evo, nisam vidio robotske pčele nikad. Evo, robotske pčele. Kad smo bili na ekskurziji u Tokiju. Ma to je onaj film sa Liamom Neesonom, Daško pomešao. Da, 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 nešto si ti pomešao. Ovaj, pčele roboti oprašuju useve. Kaže ovako, Japanci uskoro dolaze do finalnog proizvoda drona veličine vilinog konjica. Evo, nemoj čitati za poruke, ostavi za posle. Ostavi za posle. Dron veličine vilinog konjica, vjerojatno si i to vidio na ekskurziji. Nisam, nisam. U Niškoj banji. Koji uspješno oprašuje cvet ljiljana. Svičušni roboti zamenjuju pčele koje izumiru. Nisam u Vrničkoj banji u Velikoj Plani. U sedmom osnovne. Japanske male čele su bile. Što čele ubice? Ne znam. Idemo u avijaciju. Kuda? Na tvoj konje, Dalibore. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Fratelis, ajmo, čitaj. Daško, on je dečak koji je zajebavao cijelo selo od ih napada Vuk i tako par puta dok jednom stvarno nije došao. Verujem u ti sremački baronu, ali stvarno. Znao sam čim ušao škola od Kosta Trivković da će biti mašćenja. A Vuk negde sad priča, majke mi, vidio sam rumljanskog medveda pre par godina. Ima urokljiv pogled da se naježeš. Vuk kaže, ima, dvojnik Đorđe Balašević je došao. Kaže, jednom da se dovede taj čuveni Cane i Sava Rosić i da dao da na sud da im, da im predočiš o mašćenju ovog uništitelja restorana. Da, da, može, stvarno. Čuvena je priča Ive Andrića, Daška i Vuka. Tad nisu imali slovo š u štampi, pa svi misle da je Aska. Aska, u stvari je Daška. Da, živa istina, čuo sam u Irigu. Daško i Vuk. E, privacili su sečenje desni za sutra. Naši, kaže mi. Našoj dragoj slučici. E, dobro. Čuo sam da je bio pokušaj ubistva Vuka na belgijskoj magistrali. Ne, ne. A roboti čele daju tovat mast. Kaže mi, Daško, je li ti Vuk dao ovaj primjerak svoje knjige Noži potpisao? Vuk dao, Vuk mirisao. Da, da. Je li bio sa danom, je bio sa suprugom ili sam? Mislim, to što kažeš, više njih bio. Pa bili su on, Rođko, Vesko. Znači, ceo SPS. Gaga. Ceo SPS. Znaš kada Vuk Daško drži? Gaga. Gaga. Ajmo da vidimo... Jet Set. Ajde. Samo ti kažem, Andreju pojeli svinji. No! Za kraj. Andreju pojeli svinji. Za sve nas koji ne gledamo na Top televiziji Noć u kući moga oca, smrt moje majke. Nakon što ga je policajka silovala metlom, lik đavoljeg advokata, izvinjam se, moram iz početka. Nakon što je Andrija platio za svoju reklamu za Nektar Sokol. A to je Andrija Milošić? Da, nakon što ga je policajka silovala metlom, lik đavoljeg advokata kojeg ubicama mog oca igra Milošić, rastrgnuće gladni svinji. Dakle, lik Andrije Milošić će da prutala, znači prvo će pazariti prvo metlu, prvo će dobiti metlu sa drškom sve epizode, a nakon toga Pa ta serija se zove Metla sa drškom. Metla sa drškom, da. A nakon toga će ga pojesti svinji. Dakle, izgleda da je...
Izgleda je Andrija odlučio da ne znam, možda... Prizorno seljačine, skinje našeg Andrija, pojeli, našeg Andriju pojeli su svinji. Svinji, nakon što ga metla Finji, našeg Andriju pojeli su svinji. Nakon što ga metla Kinji. Kinji, da. Ne znam, ono što znam da, da ja kada se posvađaš sa producentom, ja moram, da, ako tražiš previše para, oni ti ubiju na grozan način. Kako je Dr. Drake Remore, kog je glumio kako je završio Joey Tribbiani, kog je glumio Matt LeBlanc, završio... Kako je završio majstor Hranislav nakon što se posvađao sa producentom. I tražio honorar. Uda bi se šalom, eto vidiš, ali nije tražio puno para. Ova izla baš tražio pa, jako mnogo para. Metlu bulju, bit ćeš i metliran, a nakon toga ti te posti svinji. Ja moram, to je ubici eto, mogaca. A lepo je rekao Andrija da nije sve jedno. Čekva nije. Ja ti kaže nije sve jedno. Da li je metla ili metla nešto kraće. Znači da su ga živog pojeli svinji. Čekaj, imam pitanje. To je serija ubici mogaca. Metlom. Metlom. Sa svinjima. Bulju. S druge strane, ostalo je upražnjeno mesto za seljaka na RTS-u, pa da, molim seljačine borba za seljačine izgleda jedan od mogućih pretendenata na presto Žikin. Ko će staći ići u tom termitu? Šarenac ili Aca Stojanović. Žika Šarenac će se zvaći. Da, ne, zvaći Slobodan Šarenac i on bi mogao da bude na to mesto, a drugi je u trci Aca Stojanović. A dobro, niko nije seljačina kao Žika, sad on je na doseljačizaciju. Pa pazi, kogod budiš... Ko je to pakao, čovječe? Aca Stojanović baš ima problem i likom, a i Šarenac ima taj narodni izgled. Ali morat će malo... Moraće da primi 20 udaraca Gedorom u glavu. Nema, Šarenac bre, teško je urbanizam u odnosu na Žiku, seljaka Žika sa nekom fizionomijom povedio. Da pa, pazi, ti sad kad dođe i kaže, dobro je bilo u prvoj epizodi, naš, prvi traži se u prvih 10 epizoda, što onda posle prvega raspale Gedorom u glavu, da ono kao... Moraš da veđeš decu koje recituju 16 krugova. Dobro je, nemam što, to dobro u sebi. Dobro je, ali vidi se da ne osjećaš. Da, da. I onda ga... Imamo još njih, slušaj, Aca Stojanović, Slobodan Šarenac, Milan Popović i Toni Bedalov, kandidati su za voditelja koji će uskoro na RTS-u svakog vikenda Toni voditi. Bedalov. A ne znam ni ko je ne Toni. Ne može Živorad, kako se bi, Živorad Nikolić. Da, da, da. Ne Živorad da, da. Nikolić. Pa Živorad, da, Živorad Nikolić. Živorad Nikolić. Treba bre neko ime, mora promeniti ime lično. Kako je Toni Bedalov? Toni Bedalov nek premeni ime u Prevashodivoj Sredojević. Da, ali to je jako lako. Moći. To je jako lako, zašto može se uraditi za 5 minuta, ne znam da znaš. Tako su za Prevashodivoj. Nek ode tamo gde je ovaj Beli, gde je Belom su sredili, to isto i kao što se zovem Prevashodivoje Sredojević Srba. I dajte mi ovaj, kako se biće zove, probni, termin. Probni pilot emisija. Oh. Četvorica popularnih voditelja već neko vrijeme pregovaraju o novom aranžmanu, a četnici RTS-a ne mogu, čelnici RTS-a, izvinjam se, ne mogu da odluče koje veći seljačine. A sam mislite takmičenje? Takmičenje, koje veći seljak. Koje veći seljak. Dobiju po litru rake, šta će uraditi? Da. Uzme, Aca Stojanović sipa u čašu i popije jednu i strese se, ajde beži. Slabo. Slobodan Šarenac uzme litru rakije i razbije sebi u glavu. Ne, i onda kaže, to majstore. I onda ide ovaj kao, da čujemo, kako se zove pa... Ulazi Slobodan Šarenac i već se izuo preko što ušao kod direktora. Sazuo si. Kaže, zove miliciju. Zove miliciju, počinjem da pijem. I ulazi četvrti i kaže... Ulazi četvrti sa Jerom Ojderićem, jaše Jeru Ojderići. Nosi gunje od odrane, i nosi gunje od odrane supruge. Ja sam novi žikas. Ne, nosi živu ovcu koju je obukao. Moguće. A nakon toga je pusti i sedne na nju. Dobro, da. Znači, od žene je iskrojio čarape. Tako je. Međutim, na to sve ulazi izvesni Toni Bedalov koji ne zna šta će, svega počne da... Toni Bedalov, koliko god da popije, ima trik pitanje. Toni, koji je prvi album Discipline Kičma, on i dalje zna odgovor. Zna odgovor, ne vredi, ne vredi. Znači, Toni preurban je. Kaže ovako, pilot emisiju snimiti zajedno... Kiki, će... Kiki da snime pilot emisiju. Njih četvorica će biti, četiri asa. Aha. Znači, Toni, Aca, Slobodan i Milan će snimiti pilot emisiju zajedno, nakon čega će biti odebran onaj koji, znači, kao može biti samo jedan. A samo će zvati, možeš biti samo jedan. I Šarenac na javnom servisu godinama radi u sportskoj redakciji. Popović trenutno vodi i uređuje emisiju 60 najlepših narodnih pesama, dok je Bedalov gledalcima poznat kao dopisnik iz Subotice. Gde ćeš dopisnik Majko, iz Subotice? Majko, gde ćeš? Kafu nećete? Hoćete? Sviš Toni Bedalov, pa seljace... Toni... Ne može, znači vodi županijsku hroniku. Ne može Toni da vodiš Žikinu Šarenicu, to je jednostavno... A sada će nam hor dece bez nogu, ruku, glave i tela iz manastira Preskočnica izvesti tamo daleko Božje pravde.
I onda svi ima, svi kao, je, bar nisam oni. Da, da, da. Dece koji je bubo pretukao otac Pajsije, Pajserom, Pajserom. Će otpevati sve to. Da, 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 ne, nije loše. Vi imate, kaže, vi imate i slepog, slepog psa, da. Da. Ove, kojeg ste prijavili šinterima, da. Znaš kada nešto je najbolje, kada ide, kada tura kruga ide emisija, da je ono kao lik, ono, i pokušava da nađe tužno gde nema. I onda kao ide po nekim goletima, tamo da, zabitima. Da, kao, ovde mi je super, ne, super mislite sranje, ne, ne, stvarno. Najbolje, gledam emisiju, znači, klinac, da. Neki ono mega car klinac, ono, usko, da. Kao priča, ovaj 15 minuta pokušava da nađe tužno. Da, znači, ajde, da. Ti si usvojen, da, ja sam usvojen. Jel ti teško? Pa nije mi teško, ja volim odalim. A dok tvoji vršnjaci maštaju o devojkama, da, i to, pa maštam ja o devojkama. Da. A, ovaj, šta bi voleo? Pa voleo bi da imam bolje neki traktori, kao kad se već da, bavim zemljom. Da, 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 radim, da, bolje. A jel ti nedostaju roditelji? Da plaćeš sam kad nisam. Gledaš da ga, baš ga ono kao, ako možeš, samo što ga nije ubo nečim, da ono da, kao da, da plaća. Da, da, taj Vojtehovski sindrom. A, da. Šta bi rekao tvojim roditeljima koji su te napustili kao malog i bespomoćnog? Pa ajde, ne znam. Ajde, jebe mater, zaplači, ono, sad ćeš pica, sad ćeš pica, još tužno nisam imao. Nisi suzu pustio. Znači, kao, kao, ne, prestani s tim dostojanstvom. Mustafa, on bi bio dobar, ja mislim. On bi bio, a moguće, da, nije, znaš ko bi dobro to vodio? Sindra Gan bi to ubio, bre, čovječe, on kad bi se pojavio. Sindra Gan! Da, da, to je idealan. Sindra Gan. Znači, a on nemaš, on je sad urban, on je egzitaš. Pa jeste on urban, ali... On je urban, on je otišao drugstvo. Ne, ali kad bi se... Radoš Bajić bi to vodio dobro. A ne, može sve Radoš Bajić, pa umreće čovjek od obaveza. Da. Ne možeš, ne možeš, sad je šifri despot. On mora da gostuje u svakoj emisiji, ne može da vodi. Pa, na, nego, razmišljam, ko bi mogao da bude, mislim, teško je Žiku pobediti u Seljani. Znaš, ono, Žika ima taj narodski moment, ono, gazi po svima, gazi po, preko Memedović. Svih. Memedović bi mogao. Ali Memedović je nekako, vidi si ga, ulazi, on kad nema... Memedović nečačka nosi, ne desline, da, da, znam. Memedović ima jedan mali problem, on stvarno ne snalazi se u interijeru. On je čovjek eksterijera. A da. Morala bi svaka emisija da bude... Rušio bi stva... On je rekao, ja ne mogu, meni ovdje toplo i udobno. Ja ne mogu da radim u ovakvim uslovima. Daj nek me neko poseče, ono kao. Ne, nego daj skime. Daj mi promrzlinu drugog stepena, pa da vidite kako sam dobar. Pravo si, pravo si. Mora, kod njega mora patnja isto. Mora vuk i mora drvo i mora sneg i mora hladno. Da, kod njega je to, on je ipak čovjek prirode. On je čovjek prirode. Slažimo se. Pa izgleda da mi nemamo. Da je zari moguće da u zemlji seljaka na brdovitom Balkanu nemamo odgovarajućeg seljaka za njega. Vudi u Lukičević. Ko bi mogao? Kako se zove bre onaj što je domaćin? Spremam se da prihvatim neviđenu tonu. Odmah, ovaj, anime Lidije Vukićevića. Ali Lidije Vukićevića je ispeglanom kosom i pod stare dane kupila ovo što je falilo. Ajde, mak, anime Lidije Vukićevića. Izvini da ne znaš ko je. Da ne znaš ko je. Aj sad reci. Da ne znaš ko je. Kupila je Kosovo u Evropu. Pa kupila je Kosovo u Evropu i otvrčkavila Kosovo i više nije... Nije bre, čekaj, da spustila se slika, pokazio si mi šifru. Dići će se opet. Spustio si mi šifru, pokazio si mi šifru despot. Gledaj, pa zato što tu glumi. A, Lidija Vukićević, nemam pojma, ne mogu ja to, nema. A ja ne, ali sam... Ne radi me, Lidija, i ja ne radi, izvini, jednostavno ne radi. Da objasnim svoju misl. Možeš. Sad kad znam, i ja sam se oladio, ali sam zverao nevinim očima. A dobro, mislim. Razumeš, bio sam kao, ko je ova? Zverali su i Žika i Milan, pa su im ispale lubenice. Mislim, u prvom delu Žikine dinastije. Ja ti kažem, evo, ova slika, ne znaš ko je, u bazenu. Da. Molim te lepo. Kupila je Lidija Vukićević sve što treba, ali i meni i dalje ima tu nečeg brown, ne znam da objasnim kako. Jeste, znači, kažem ti, mora ovo... Taj me je brod voznog tipa zaobišao, ja jednostavno ne mogu, ne palim se na Lidiju Vukićević i plus sve šta god mi govorio, šta god pričao, razumeš, ona meni jednostavno to... Priznajem da, je moje loženje trajalo dok nisam video koji. Da. Ali da. Je dovoljno što bi, recimo, stara ona mi ne bi ni privukla oko. Da, ali ova nova. Ova, evo, pa prešla sad, već prelazi u kategoriju Gilfija, mislim. Nije ono. Gilf, ovo je Milf, es sač. Ne, to je tebi, ali po godinama, hoću da ti kažem. Kako ima godina? Po ima 50 sigurno. Kaže, prošlo. Koketiram sa svima. E, odlično. Briljira u seriji Šifra desktop. Koketiram španjalima. I Lidija Vukićević više nije radikalka, prešla je u SNS. Ma, baš me čudi. Da, znaš. E, super. Kaže, osjeća se seksipilnije sada nego kad je imala 20. Mm-hmm.